10 că eu sigur. Da, bă. Mă zic că da, da, pre 6 godine. Ma da, da. Kad su ono igrali u Ugrinovci. Ali onda je igro, ja mislim, napred. Da, da. Pa kaže je penal. Šta? Čiš penal? Ne znam, šta mu je to trebalo? Ne, ja sam mi to... Stoji pored njega, dade for i šapet. A što najgore ide u korner. Pa, a lopta i, mislim, ide u... Ne ide ka golu uopšte. Žeks je ovo da brani. Borba za opstanak je. Mi smo pretposlednji, a oni su dva mesta ispred nas. Isti broj bodovi. Dva mesta ispred. Da, oni su četvrti od pozadnji, mi drugi od pozadnji. A isti broj bodovi. Isti broj bodovi. A koliko će ispast, ne znam. Ne znam koliko ispast. Ali, ako četvoro ispada, ispali smo sigurno. Znači se menja i trener ostaje. Pa koliko sam upoznat, oni napuštaju sviši trenac. Prave novi klub. Čuo sam da nešto... Na Novom Beogradu, tamo kod nas u bloku, 45. Zajedno sa onim Nešom, onim bivšim trenerom. Gde je tamo, gde je okreće tramvaj? Da, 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 onaj Bežanin sad. Gde je ona škola? Sava. Škola, da, pa futbolski klub. Osnovna škola. Da, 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 futbolski klub Sava. Kako? Pa futbolski klub Sava je tu bio. Da, dobro, ne znam kako. Ali to je Bežanin trening. Da, da. Da kažem, teren. Kaže, Bežanin im daje teren na korišćenje. Samo traže da se zovu Sava. Da se futbolski klub zove Sava, a oni su teli, ne znam kako, ne znam, Nešava, da ima neku svoju školu futbala, pa kao stari. Koji Neša? Pa trener, on je njihov bivši. Što je bio bivši? Da. Ovaj, on ima neku svoju futbolsku školu, zove se Star. Neša. Ja mislim, Neša, jesno. Nije Neša, Bane. Ne, ne, Neša. Onaj što je otišao, bre, u Kinu, gde je otišao bio? Ja mislim, u Kinu da je bio. Se vratio. Ali mislim, on je bio u 0-11, ne u Šećerancu. Da. Da, u 0-11. Da, da, da. Nije jedno kratko vreme bio pre Bane, ovaj. Pa ne znam, možda posle njega, ne znam. Tako da će se verovatno zvati Star Sava, vale. Sava Star, tako da se. Evo go. Sve za što je otišao ovaj u levo. Što nije trebao da ide u levo, nego čeka golmana. Samo da čeka golmana, lopta mu bila na desnu nozu. Skoro su nešto Vesna i ja tu prolazili. Nisam mogu da prepoznam teren. Evo.
Nema opet penal, majke. Vi Pilje. Piljo, šta je s tobom, Piljo? Se namesti koliko hoće. Jutarnja 6 stepeni. Pa da, da, pa nešto najme do 12 temperatura ide. Sam. Da. Ne, 12 do 15, ali pazi, da, da, 3 da, stepeni. Da, da, da. Izgubićeš loptu, Piljo je. A čudi se što su dvojica na njemu. Bravo, Gule, bravo, bravo. To nije faul. A to nije faul.
A nema pojma. Molim? Ma ovaj sudija nema pojma. Veze nema čovjek sa života. Znači to uopšte nije faul. Ajde, vamo. Udario i pao je preko lopte. Mislim, zaustavio ovaj lop. Treba šutira u gol. Ozbiljno ti. Pa da, ovo nije za Filipa. Molim? Ja, Filip teško desnu nogu. Ma može. Pa može. Može. Ovo je Žeks ima lep šut levom nogom. Mogu bi, ovo je mali sedmica. Dobar šut levom nogom. Hajde Filipe, direktno. Smiri se, ajde, deki, smiri se. Ko je braća, taj 13 i... Šestica. Braća Kevđije. Igrali s Filipom u jedinstvu. Igrali s Filipom u jedinstvu iz Čina. Prepustu, znaš kakav je gol lep dao. Tako isto i šuta levom nogom. Bravo, bravo, lepo. Imaš! Hajde, povuci to! Filip igra. Hajde, igra, levo, levo, levo! Što lakše golmanu dodati loptu. Vratiti loptu. Okay.
Ajde, Pino. Ajde, Pino. Uči! Mnogo ide nazad da uzme loptu. Pa šta će? Mnogo. Bravo, Gagi! Bravo, Kremko! Bravo, ti! Bravo, ti! Mlađa, mlađa igra, mlađa! Mlađa, na pamet, mlađa. Na pamet. Faul, alo! Da, faul, svakom. Faul, Stepino! Čuvaj, Bože, ne sam čuvaj. Malo sam nešto gledao, mi bili nešto u gradu i spustili se dole do 25. maja, malo da šetamo i to sam malo gledao dok smo bili dole. A znao sam da će da izgubi. Nešto mi je... Kako ga je Čičipas ople onog Cinera, samo tako je. Ne, ovog... A sad? Nisam to. 6-1. Ne, ali ja sam... 6-1. Pa dobro, ma da. Ma jo, pa ništa, ovaj Rud nije, nego Đokoviću nešto nije bilo. Ne, gledao sam kako je Čičipas malo Cinera oduvao. Da. Ono je bilo interesantno. Doduše, Sinner nešto kao bio povređen, ali... Daj mu on. Tako je. To je lepo. Ajde brže s tom loptom. Thank you.
opet nisko. Šta i daju da su... Vuci, vuci to, vuci to! Šta ti je, Filipe, doročkova ti danas, ručo je jebo. A vi pilje. Pauza. Za vodu. Dva minuta. Da, da. Koji termin ste vi peši? Prvog. Prvog. Smo negdje na pola termina, deca idu u Nikiti. Sa kumovima. Ono njihovo? Da. Ono, kuće da, da, pa to, to, da, da. Šta će deca? To dobro. Ne mora da brine. A da, to su mala deca, što kaže, to je idealno rješenje. Niko ne drugi ne dolazi tu, pesak, mislim. Filip se nešto vuče, a što nije... Pa, kako se ne bi vuklo kad je došao jutro su pet? Kad je došao u pet? Ne, to bi utakljeno. Bili na nekoj žurci, ne znam, u nekom klubu, ne znam gdje bili. Došao u pet. Pa ja prvu utakmicu kad sam igrao za Sremčicu, igrali Mladinac, igrali su tu Sinđe, taj Mladinac je igrao gore, iza Sremčica, ja igrao, došao u 3 sata, utakmica u 11. Idealno je, idealno. Keva me budi, ja ne znam gdje je levo, gdje je desno, mislim nisam pio,
Hajde! Ovdje! Nisam dobro pratio. Ne znam, nisam. Ovaj bi promaš? Ovaj bi promašio. Da svira. Da, ne, a šta da svira? Penal. Ne, dečko, a si mu dao loptu je... Pa nije izašla lopta, bre, ama, brate milije. Dobre, nije izašla lopta. Pa nije izašla lopta uopšte. Opravo si pola obraza, ej. Ti sudija lud čovek jebote, jesi normalan je? Nije, ovo je signalizirao, što je kako, mo, kako da ne svira. Šta čekaj sada? Pa izlazi, ko je izašao, neko je izašao. Aha. A ne, nije Bože. A nije Bože, eto ga Bože. Da, da, Bože je tu, četvorka. Da. A, pa pilja, pilja, da, pilja. Daj odmah! Nema, ima na drugoj strani. Thank you.
Ja, dete je pogodio loptu, jebote. Nikog živog nema. Ali nikog živog. Promašio loptu. Jo bre, Filipe, kakva ti je to lopta, Filipe, jevo te. Nemaš ti pojma. Tako lepo spremi sve i da ga pita, deće. Ali da ga pita. Sad treba da dobiju vodu. Ne, offside, offside, Filipe. Offside. Dobro, onako ovaj odbranio. Šta radiš, mlađo, jeba? Thank you.
brukamo više. Se ne brukamo više. Ja se mislim da ovaj moj sin blesa, ali nije. Pizza, izbazi, dule! Nema da dule! Teki!